Nemanja, svašta nešto bre radiš. Između ostalog ima tu i nekih interesantnih stvari koje se ti čini mi se čak i doneo ovde. Jel da, posle penjanja, kako... To je pitanje. Jel da? Slackline. Da. A izvini, pitanje je, tako sam našla na netu. Pa, znaš ono, kad objave novine, to je tako. Generalno, ja ne znam istoriju Slackline u Srbiji, ali verujem da je sigurno neki Aleksandar Brborović ili neko sličan stavljao to negde između neka dva drveta, nekad u istoriji, ali to na nekom većem nivou, a i dalje to mizerno u odnosu na svet, smo dovukli sa Tajlanda 2011. Tamo smo probali, ne, nismo probali smo mi ranije, ali tamo smo se, da kažemo, navukli, hukovali smo se na to. I onda kako smo se vratili, odmah je nastao Slackline Tribe. Još jedan u nizu. Još jedan u nizu. Da, bilo je ono bukvalno svakodnevna kombinacija penjanja i slackline. Jer kad siđeš sa stene, hodaš po traci, u suštini jako dobar trening za penjanje je upravo ta razvijanje koordinacije, balansa, tih mikromišića, stabilizatora, tako da smo se baš aktivirali u tom slackline-u. Kasnije smo, naravno, long line, stavili smo dugačke linije od 50-100 metara. To je jednog momenta, idemo gore, i čuveni highline. Stavili smo prvi highline u Srbiji. To je sve bilo super tada i jako popularno i atraktivno i bilo je na tom prvom okupljanju, ja mislim, 100 ljudi na V3. Na drugom okupljanju sam napravio malo glupu grešku pa sam završio sa gipsom na nozi. Ali da ne ulazim u detalje, moja ljudska greška, pao sam sa 6 metara na beton. Nije penjanje, znači ne mogu kažem da sam pao na penjanju. Ali jako čudno, ništa nisam slomio, sam pokidao neke ligamente. Tako da je tad malo utihnuo taj highline, slackline i u zadnjih par godina se pojavila ta neka super ekipa. Mali Ivan koji to furo je sad i on je malo zatajio. Ali ima ta nova generacija iz Slackline Srbija koja se aktivnije bavi time. Nama i dalje to nešto što ponesemo, pa kao stavimo između nečega na moru, pa onda padamo u vodu, kao više animacija. Ne možemo kažemo mi se bavimo slacklineom, znači ne, to je bilo nekada, bilo je lepo, ali druge stvari su sada zanimljivije i ti u suštini kada bi želao da radiš sve što voliš, ne bi mogao ono bukvalno da imaš vremena ni da spavaš. Trebalo bi nam 3 života i dan da traje 48 sati. Da, i sve su to faze. Nešto voliš jedan moment, nešto voliš više, nešto manje. Tako i sa penjem. Neki put baš zapneš da budeš mnogo dobar, mnogo jak, mnogo penješ, neki put te to umori. Ali tebe to nije umorilo, otišao si samo stepen iznad ili level up. Pa je došlo do toga da budeš i multi-pitch instruktor, je li tako? Jo, jeste. Tvoja je još jedna ljubav. Da, multi-pitch je moja najveća ljubav, ako to mogu da kažem, što se tiče sportova. Zato što jednostavno to je nešto što je po meni, ajde kao penjanje je super, pogrešno shvatiš jer penjač, uvek ću biti penjač, ali taj multi-pitch, pre svega ja sam, što kažu, introvert. Za multi-pitch kažu da je to idealna introvertska aktivnost, zato što uzmeš svoju omiljenu osobu, odvedeš je u prirodu i provedeš 50 metara od nje. I kao, to je fora za introverte, tako da ja sam tu negdje našao, generalno, meni kažu ti ne voliš ljude. Ja obožavam ljude, zato imam klub sad imamo već 450 članova. Ja jednostavno sam tako malo čutljiv, kako kažu, i više volim da sam sam sa stenom, nego da sad mi tu 20 ljudi na penjalištu baca fore, klipove, mobilne, muziku pušta.
Tako da sam se pronašao u tom multipitchu, jer kao govore si sam ptičice, cvrkuću, ti penješ, nema nikog pored tebe, oko tebe, ima nekog ispod tebe ili iznad tebe, ali nebitno je zato što nije blizu. Ali koliko ti u stvari tehnika mešaš u multipitchu? Kad kažemo tehnika, nije samo penjanje. Jako malo, znači ljudi taj multipitch shvataju kao da je to nešto mnogo strašno i mnogo opasno. Ti u suštini radiš i primenjuješ sve tehnike koje primenjuješ u sportskom penju, samo što osiguravaš dok visiš gore. I ima tu nekih, naravno, dodatnih tehnika i dodatnih obuka, a nije to ništa sad kao kvantna fizika, nikad se neću baviti time. Ako pričamo o big wall, to je ono gde idemo gore, spavamo, kakimo, piškimo, jedemo i danima smo u steni, to je već nešto o čemu treba ozbiljno porazmisliti, ta logistika. Mislimo na El Capitan i mi smo gore i živimo, ali generalno multipitch, to traje, ne mogu sad da kažem, to traje nekoliko sati, možda traje jako kratko, možda traje jako dugo, ali kao aktivnost koja se uglavnom završava u jednom danu i dostupno je svima, zato što se, pričamo o sportsko-penjačkom multipitchu, ne alpinizmu, dostupno je svima i bezbedno je. A kada pričamo o trad već i alpinizmu, tu već ne preporučujem nikako srljanje, već stvarno neke pravilne obuke i jako puno vežbe na zemlji da bi se to gore primenjivalo, jer nažalost najviše tih nesreća se dešava upravo u tim multipitchevima i pogotovo u tradu i alpinizmu. U sportskom penjanju ne možemo da kažemo da se često tragedije dešavaju, zato što se ne dešavaju, tome svedoče statistika, a ovi trad i alpinizam, da, definitivno. Trad, multipitch, ništa bolje. Eto vidiš. Sve vreme te slušam, ako pričamo i deliš mi neke informacije koje čak i nisam znala. Čovječe, sve radiš bez neke pompe i želje da se hvališ. Aj mi samo onako u jednoj ili dve rečenice reci šta si ti uradio u posljednjih dve godine? To su ti introverti. Ćute i podmeću druge da pričaju. Jel to znači da nećeš ni sada da mi odgovoriš, a? Pa ništa specijalno. Znači, u suštini sve što ja radim uglavnom je nešto što rade svi drugi, samo ništa to nije sad da kažemo bitno toliko pomena, ali pretpostavljam da aludiraš na Eiger, Matterhorn i neke smerove u Anića Kuku, 350 Pozvali smo te da se malo pohvališ, malo da se pohvališ, nemoj puno, ali malo možeš. Malo teže planinarske ture, za mene je pravi uspeh ovo što su naši momci nedavno uradili, nadam se da znaju svi o kome pričamo, a i da ne znaju, mislim, postoje te neke stvari koje su stvarno vredne pomena, ali kao, mislim, Matterhorn popne ga 1000 ljudi svake godine, ali okej, nekome je to wow, svakako ima nas radnih. Za svet u kome se ja nalazim, to je možda neki prosječan uspeh, za nekog ko nikad nije video planinu, ti si njemu bog i batina, verovatno si neki tamo, što kažu, kad ćeš na Everest, čuveno pitanje kad ćeš na Everest, a za prestižne alpiniste iz evropskih zemalja, Slovenije, Italije, Švajcarske, mi smo mala deca, bukvalno, jer to je njima igralište. To je kao da ja tebe odvedem na V3, tako oni verovatno penju te pikove tamo. Super si mi dao uvod. Koliko u stvari sada prisustvo stranaca menja našu penjačku scenu u Srbiji? Kriminalno, opet. Stranci. Znaš, imamo foru jednu, koji god stranac da je pravio neki mega giga klip, film, ovako uradi Grand Tour Around Srbija i onda ode u Mađarsku, Rumuniju, Bugarsku, kapiraš šta ti pričam. Svuda samo neko od nas. Srbija je jedna crna rupa, uvek bila, inicijalno zato što mi nikakav taj vodič nismo imali
jako je teško doći do informacija koliko penjališta, šta, zato, pitala si me zašto je Tribe nastao, upravo zbog te neke ludorije, kao ja sam počeo da vodim statistike o smerovima, gde je šta, postojali su neki izvori, ali ništa nije bilo centralizovano. Vodič spirita, vodič vamo, vodič tamo. Vodič. Da. I onda sam ja to nekako centralizovao u neke Excel tabele, stavio na taj Serbian Climbing, čuveni sajt, zato što stvarno nema osobe u Srbiji koja se penje, a da nije bila na njemu. I ali generalno, isti problem je imala i Bosna. Niko nije išao u Bosnu da penje za kao penjanje u Bosni. Prva pitanja koje smo mi dobijali od stranaca, pošto sam ja kao bio taj izvor srpskog penjenja zbog tog domena, konstantno su stizali mailovi i upiti, is it safe? Da li je bezbedno? Pa kao, za nije tamo rat. Pa, bukvalno pre 5 godina, za nije tamo rat. Sve samo nema veze sa penjenjem. Da, mislim, neka iluzija tih stranih penjača da smo mi, a ne mogu sad da poredim, malo je ružno pored neki Afganistan, kao čuju rat Kosovo i odmah misle da nije bezbedno, pa neko nađe onaj sajt mine u Srbiji, kao minska polja. Zapravo ima jako puno minskih polja i dalje u Srbiji imaš o tome u vodiču. Da, ja nisam ni znao to, nego mi pošto moji saradnici ko autori imaju problem sa minama u Bosni i Hercegovini i onda su pitali kako je stanje s minama u Srbiji, a u fazonu o čemu ti pričaš. I onda su mi poslali neki sajt, jedno kao neaktivirane mine u Srbiji ovako. Tačkice. Cijela zemlja i ja kao šta bre? I stvarno sam se začudio, to je ono, sad, da ne plašimo ljude, nije to tako kao što zvuči, ali postoje neke neaktivirane mine na nekim lokacijama. Tako da problem sa strancima je nedovoljna informisanost i nadam se da će to sada promeniti, ali počeli su da dolaze u zadnjih par godina jako puno stranaca i jako puno ljudi ostavlja preporuke, neke doprinose preko maila, tipa bio je reprezentativac Belorusije koji je poslao 4 strane, A4 napisao je dodao sam ovde ovo, ovde sam skinuo, ovde ova ocena nije dobra, ovde jeste. Bravo. Ima pomaka, ali to bi trebalo jako da bukne sada, s obzirom da smo otišli worldwide, kako kažu, jer nam se vodič distribuira, vodič o kome ćemo pričati, tako je. Distribuira se po cijeloj Evropi u datom trenutku. Super. Definitivno u tome i vidiš neki napredak naše penjačke scene, da kažemo, da? Nema napretka, sve je crno. Šalim se, ima jako puno pomaka što se tiče penja. Kod nas ranije je to bila aktivno za dirtbagove, ili kakva je srpska reč za dirtbagove? Skitnice, aktivnost za skitnice. Da, sada je to aktivnost za... Bože, a to bih baš voljela da svrstaš u skitnice. Koliko čoveče košta sva ona oprema koju imaš? Da, to je kontradiktornost potpuna. Pritom penjači su nikad bogatiji ljudi, svi su neki programeri, advokati. Jedna full oprema košta, znaš i sama koliko, a da ti ne pričam sva propratna, ali ti si uvek dirtbag, zato što se oblačiš tako, mislim, pogledaj mene, tetoviran, još kad obučemo one svoje, kako kažu, šalvare. Šalvare, da. Sportsko-penjačke šalvare, pa kroksice su neizostavni deo penjačkog outfita i onda kad se umočiš u magnezijum, pa ti završi magnezijum na faci i onda kao krećeš se kroz narod, naravno da si ti neki beskućnik, ali istina je sasvim suprotno jer penjači zapravo jako puno doprinosi turizmu i ulivaju novce. Promociji krajeva koji nisu toliko promovisani. I Jelašnica je jedan od njih, ali nije samo ona. Kako se zove onaj veliki festival koji je bio, o Bože, sada mi je stao
mozak nije Grdoba, nego... Niševac? Ne, Niševac, idemo dalje, još nešto, Klisura, Šta nudiš? isto Klisura, sjetit ćemo se, da. Ima ovaj u Niševacu što pravi Šokac, Valley of Peace and Love, nešto festival. Ne, ovo je bre, ima čak i smer koji, ne smer, nego lepa turica proći kroz kanjon, ali sjetit ćemo se. Znaš, imamo dovoljno godina, zaboravljam i ja po nešto, a nisam baš sve zapisala. Imamo stotine penjališta, pa ne možemo da se setimo jednog festivala. Ali ne, svakako promovišete dosta jer i vi putujete dalje i sve to prenosite. Naprimjer, kada odete u Paklenicu, pričate o smerovima koji su ovde. Kada odeš negde tamo, pričaš isto i to da ljudima neke ideje da ipak mogu da dođu. Da, kad odeš u Paklenicu, ćutiš i voliš scenu, jer je najbolja scena u univerzumu. Ali da, uvek gledaš da promovišeš zemlju iz koje potičeš, a naravno to nije uvek dobro jer kod nas razumevanje za to i dalje ravno nuli jer dosta scena je pod zaštitom, ne mogu da se prave novi smerovi, što ja poštujem, naravno ja sam pre svega veliki ljubitelj prirode i životinjskog i biljnog carstva, ali pre svega u Evropi je to takođe zaštićeno, a sve može zato što samo je potrebno ispratiti određene korake i procedure, a samo poređenja radi, kad smo bili na nekom seminaru za bušenje smerova u Sloveniji, gledali smo statistiku da u Evropi ima 880.000 sportsko-penjačkih smerova, a u Srbiji u tom momentu bilo 1800. To samo pokazuje koliko je to na high level, na visokom nivou preko, a kod nas štitimo prirodu, pa sigurno ne štitimo više nego Slovenci, Italijani, Švajcarci. I sigurno ne štitimo sa svim onim što smo joj uradili, o mini hidrocentralama neću ni da pričam na nekim mestima. Ne znam da li smemo to. Ne znam da li smemo, ali mislim da radimo mnogo gore od bušenja jednog smera. Da, kontradiktorno je recimo mi svaki svoj otpadak u prirodi pokupimo, recimo brane nam bušenje u toj Jelašničkoj klisuri i ja penjem, a pored mene u reci stoji frižider i traktorska guma i niko kao to nije bitno, ti ne smiješ da penjaš po steni zato što ne znam, razumem, ali za sve postoji način, naravno ne tamo gde se mreste ptice, gde ima nekih zaštićenih puzavica, biljka, ali toliko je stena i jednostavno postoje rešenja, samo niko neće da nas sasluša i uvek je, iš kad se pojavimo prljavi. Morat ćemo počnemo nosimo one košuljice. Morate, kravatice, košuljice, casual, smart casual. Nemanja, koje su to legende kojima se ti diviš? Srpske ili strane? Hajmo da krenemo od naših. Da se divim neko... Pa ja se zapravo divim svim ovim starim penjačima i alpinistima koji nisu imali, ne mogu da kažem ovo što sad imaju klinci, kao što si rekla, ja sam toliko u ovom penjanju, ni ja nisam imao mnogo tih stvari, ali kao ljudi koji su toliko uradili penjaći na drvene klinove i neke sulude stvari, sad sam imao tu sreću da pogledam arhivu AOB-a sa starim fotografijama gde sam vidio kakav je bio outfit prosečnog penjača iz 50-ih godina. I meni je to toliko promenilo percepciju. Naravno vidiš ti to kroz neke časopise i neke filmove, ali ovo kao stvarno se zove taj lik tako, ima tvoje prezime iz tvoje zemlje i izgleda je ovako, nije neki tamo Royal Robbins i nešto što gledamo po ovim filmovima. I generalno, sad ne mogu da ih imenujem, mogu, znam ih sve da jedna, ali neću da mi se neko oseti kao nije me pomenuo, ali da, sva stara škola koja je nešto uradila, čak i koja nije, su neka vrsta idola. Čak i nebitno da li je alpinizam, planinarenje ili sportsko penjanje, sve to nešto što je smatram svojim. Kao ja sam penjač, samo mi je ovaj dobar. Tako da, što se tiče domaćih, svi su sve.
A stranac? Stranac samo jedan, Yuji Hirayama. Ne znam Ja ne znam za njega, iskreno, ali bih voljela da čujem koju reč sada. Pa Yuji Hirayama, to je neka fascinacija od kad sam bio klinac, to je jedan Japanac koji je kao sajtovo 8C. U doba kad sam ja peo 5C. I to je meni toliko bilo nešto imaginarijum, a generalno nije postojalo jako puno klipova, to ono što se staviš na dial-up, pa kao sutra uveče možeš da odgledaš. I generalno to je bilo jako, jako malo klipova na koje si mogao da se ugledaš i ljudi na koje si mogao da se ugledaš, a on je meni bio fascinatan zato što je prvo Japanac, kao nešto egzotično, nikad nećeš ići u Aziju, znaš, glupi klinac. A drugo, to je neke ocene i neka čuda, mislim sad da ne nabrajam, to je stvarno bilo mind-blowing. Sad ima, ja mislim, skoro 60 godina u ovom momentu, on je meni dalje, bog i batina. I neka soliranja, mislim da je on isto solirao nešto 8C. Pa mislim to. Lepše mi je da gledam. Da, ali naravno tu je gomila ovih faca. Generalno ta stara škola izvan je Valija Prisinga, ali što se tiče ovih novih generacija, Megos i Ondre, stvarno su super ljudi, ali uopšte nisu nešto što mene inspiriše, jer sam ja amatorija, prešao sam 40, i to je sad kao nova generacija. Znaš kako deliš one dekade u filmu, ja sam sad u toj nekoj prošloj dekadi. Nemoj tako, mi smo milenijalci. Milenijalci. Da. Ali, Yuji Hirayama definitivno, što se tiče tih. Naravno, Dan Osman, ali on nije više među živima, ali to su te neke stvari koje nisu bile standard tog vremena. Nemanja, s početka smo pomenuli da razbijemo tvoju tremu, ali vidiš da si se raspričao prilično, a sad ćemo da se vratimo na jednu, ajde kažemo, dobru stvar za podmetanje ispod vrata, ali ovo je daleko, daleko više od toga. Penjački vodič za Srbiju. Tebi prepuštam reč. Nam kažeš šta je ovo štil? Podmetač za vrat. Generalno, šta je problem? Problem digitalne verzije vodiča je skica, nepostojanje skica. I kod mene je tu uvek bilo kao logički smerovi idu sa leva na desno, s leva na desno, ja očekam da ti kao Marija koja dođe na moj sajt to razumeš, kao kako ne znaš da ide smer s leva na desno. I onda kako su ljudi počeli da postavljaju neka pitanja, shvatiš u nekom momentu koliko god da ti je dobra ta baza i up to date, imam ja tu i neke mape i pinove i GPS trackove, svašta nešto sam napravio. Jednostavno je neophodno da imaš skicu kako bi znao kuda smer ide i kuda se ukršta s drugim, kuda se kreće. I u nekom momentu Bosanci čuveni počinju da organizuju neki festival, Drill and Chill, Pecka festival, to sve diže penjanje na viši nivo kod njih i izbacuje svoje prvo izdanje vodiča koje je bilo bukvalno bukvar. I ništa, nekako je to proteklo kao, pa dobro, šta me boli uvo. Izbacuju svoje drugo izdanje koje je već onako ozbiljnije. I u nekom momentu, pošto to nisu bili neki tamo ljudi, to su poznanici, prijatelji s kojima smo se sretali po festivalima penjanja, samo su mi došli sa idejom kao je, čizma što, kao ajde, si zainteresovan da sarađujemo, evo mi ćemo ti dati našu idejni projekat, koncept, šablone, prodajnu mrežu, da li si spreman kao da učestvuješ sa svojom bazom podataka da napravimo vodič za Srbiju. Naravno, odmah se delovalo kao dobra ideja, a i kao jako malo posla. Kao imaš celu bazu, imaš sve, odeš, uslikaš te neke smerove, izvučeš linije. Eto nas 6 godina kasnije. I dalje crtamo linije i moj OCD radi, što je ovo, pomeri ovo levo, pomeri ovo desno. Ova slika nije trebalo bude tako, molim te. Ova slika nije trebalo, zašto fali ovo drvo s leve strane?
Ali kao, trebalo je da bude lako, to je bila ideja. Mi ćemo sad da uslikamo smerove, iscrtaćemo linije i to je to. I onda dolazimo do momenta, kreće COVID, moje 2 partnera, prijatelja, jedan iz Austrije, drugi iz Bosne, automatski ne mogu da pređu preko granice, mene mrzi da idem sam to da radim, jednostavno, što bi ti to radio, ide vi. Ano, što kaže, zašto se IT zove IT? S jedne strane OCD, a sa druge strane IT. Da, ali ovo su sad već kao, neću trošiti svoje vreme, idem da penjem, hoću ovo, hoću ono. I to traje, i umeđu vremenu mi radimo pomalo, polako gradimo tu bazu skica, ali dolazimo do momenta kada je trebalo sve to sklopiti, napisati tekstove i onda kreće prava zavrzlama. Istorija penjanja, intervjui, turističke informacije, transport, svašta nešto što je sastavni deo ovog vodiča, zašto ja inicijalno sam smatrao da nije potrebno da se nađe vodičar koji penjaš sad, šta me briga da ću da jedem, hoću da penjem, ali... Nije baš tako kada to hoćeš da pustiš worldwide. Tako je, i nekako smo došli do momenta da je jako bilo bitno u prvom izdanju vodiča zabeležiti ceo taj istorijski moment i uraditi intervjue sa nekim uređivačima smerova po nekim kriterijumima i svašta nešto što ide uz to. Iz tog razloga je ova knjiga rasla i kako je rasla, narasla je na 710 strana. Naravno što je knjiga veća, skuplja i štampa, a razumevanje naše države je kao i za sve drugo, a od države 0 bodova, da kažem dinara, pomogli su neki prijatelji, sponzori, ali većinu, 90% vodiča smo finansirali tako što smo čekali sledeću platu i u nekom momentu, to neću da kažem tačni troškovi vodiča, ali to su desetine hiljada evra, jer treba platiti lektora, treba dizajnera, treba platiti prevodioca, samu štampu i onda smo samo bukvalno skupljali u kasicu. I to je trajalo, umeđu vremenu smo radili revizije, ispravke, dopune i nedavno smo ga pustili u javnost. Jako je dobar odziv. Šta sve stoji iza ovog projekta? Rekao si desetine hiljada evra, 6 godina, 6 godina i 3 ljudi primarno, ali i ceo tim. Da, inicijalno imam 2 koautora, što ja kažem, možda imaš najbolji vodič na svetu, ako nemaš gde da ga distribuiraš, ništa ti ne znači, tako da velika pomoć sa njihove strane što se tiče određenih delova vodiča, ali jako puno putovanja iza nas, nalaženja stena, krčenja staza, sve to trebalo ufotkati dronom, srušili smo 2 drona dok smo pravili vodič. Nedavno, prošle godine, kako bi to sve finalizirali, su nam se pridružili naši prijatelji, pre svega prijatelji koji su tu bili da nas poguraju, Milan Krunić koji je preveo i lektorisao vodič i Milica, moja koleginica, bivša koleginica koja nam je pomogla oko organizacije i traženja potencijalnih sponzora i Aleksandar Saša, dizajner koji je fenomenalan, koji je nekako izašao na kraj sa željama svih nas, jer svako ima neki komentar i sugestije, meni se sviđa ova boja, ali meni se sviđa ova boja mi je malo ovako. I onda to, kada sve sklopiš u nešto što svi kažu amin, to znači da stvarno si radio svoj posao kako treba. Tako da ta knjiga nije samo vodič za penje, to je jedna mali turistički vodič, ima dosta o istoriji penja, istoriji zemlje i... Rekao si s početka par dobrih intervjua. Sa našim nekim uređivačima, jako puno fotografija, tako da pre svega ta knjiga je delo svih penjača i svih uređivača, mi smo samo neko ko je to
lepa. To sam htjela da ti pitam, koliko je zapravo vaša zajednica, to je penjačka zajednica, pomogla ovome? Pa, jako puno. Imali smo, naravno, ljude koji nisu htjeli da sarađuju, jer kao, ne znam, oni su mislili da su Bogom dani, ali 95% ljudi su bili voljni šta god da treba, kad god da treba, da sam ja čak neki put preterivao i davio ljude u pola putovanja i noći da mi nacrtaju nešto i urade nešto. Ali generalno, naravno, kao i svako ko radi i greši, postoje neke greškice, već su neki ukazali nešto, ovo sam ja na slici, rekao, dobro, nisi, sad se zoveš tako, ćuti tu, ali ništa nije savršeno i trudit ćemo se da sledeće izdanje, pošto smerovi niču iz dana u dan. Rekao si da su posle otvaranja još 25 novih, to jest posle izdavanja još 25 novih smerova, je li tako biš? Ma više, ali od momenta kad smo krenuli da pravimo vodič, u tom momentu je bilo 1400 smerova, 2200 je bilo u momentu kada je vodič izašao. I to je never ending posao bio. Kako završiš nešto novo nikne i izbuši se na starom i onda stalno nešto precrtavaš, docrtavaš. A sada utiske, još je to sveže. Čućemo uskoro. Generalno, glavna zamerka je da je stvarno težak. Ima kilogram i 200. Da, to sam htjela da te pitam koliko će zapravo moći da se ponese na teren. Pa nosiš ga, ostaviš ga u kolima, uzmeš mobilni, slikaš sektor koji hoćeš, sve je povezano s QR kodovima, sve je interlinkovano sa sajtom, uporedo na sajtu imaš sve te smerove. Tako da ovo je više kao neka mini enciklopedija i neki legacy koji pokušavamo da ostavimo, nego što je praktično da ga stvarno nosiš ko želi još kilogram i pol. Kako beše, mini legacy od 1,2 kg. Dobro. Tako je, da. Ovde smo stavili čisto da se vidi veličina, znači... Da premerimo da je naš deblji. Da je naš deblji. Veći smo od svih. Mislim, to jeste jedna mana, ali nije mana kada shvatiš da ta istorija penjanja zapravo nigde nije zapisana i mi smo se mesecima mučili, maltretirali, ne znam koga nismo zvali i cimali, kopali i čitali kako bi došli do nekih informacija koje su zapravo zaboravljene u vremenu. Mi napisali 500 strana o toj istoriji, ali bukvalno trebalo je to sve sklopiti, pa ćemo videti neke recenzije. Pazi, vidimo da je naš veći od svih ovih, kako se zove, s komšiluka. Da, to je najbitnije da je naš veći. Da, ali reci ti meni, šta to naš komšiluk radi bolje od nas? Šta radi bolje? Koji komšiluk? Ajmo malo širi. Šalim se. Ali da. Pa generalno, ne mogu da kažem da rade nešto bolje od nas. Bosna, recimo, ima taj fenomenalni problem koji nije problem što imaju jako puno stranaca koji penju, jako puno financije i svega, ali oni nemaju penjača, oni imaju 20 ljudi koji penju u zemlji. Oprostit će mi ako sam lupio broj, a mi imamo fenomenalne penjače koji kidaju momci i devojke koji su 8 ABC kategorija, ali imamo jako malo sredstava, financije, razumevanja. Naš godišnji budžet od Saveza je, opet sad da ne lupim nešto, ali da kažemo 100, 200, 300 hiljada dinara, što je na nivou države jako malo za održavanje penjališta, smerova, reboltovanje i generalno za održavanje te neke sigurnosti, što uopšte nije upiranje prstom u naš savez, nego je samo činjenično stanje. Novac vrti ovu planetu, nažalost tako je, a generalno se to izvlači preko nekih EU fondova, preko pograničnih saradnji i svašta nešto tu, a mi sve šakom i kapom, sve se bazira na ličnim donacijama, ličnom zalaganju. Na poznanstvima, prijateljstvima. Poznanstvima, mala je zainteresovan za bušenje smerova, to je baš onako na niskom nivou i bukvalno na šaku
ajde da kažemo 2 ruke, ali realno 1 ruke mogu da se nabroje ljudi koji zapravo učestvuju u pravljenju smerova. A zašto je to tako? Iskreno, verovatno nismo dovoljno Instagramuše. Da. Nismo popularni, nema ko da gura te socijalne mreže, niko neće da, što kažu, da radi za džabe, a opet niko neće niko neće da radi ni za pare, a da te novci nisu nekih, neki veliki. Tako da svaki vid promocije je dobar, zato sam ja ovde konačno. Eto. A to je ljudi, uključite se da doprinesete, izbušite nešto, završite obuku, šta god, secite grane na penjalištu, sva penjališta su nam zarasla. Nije samo bušenje smerova, nego ima tu nego je održavanje i pristupa i svega. Mislim, ovo ne pričamo sada da se vrši seče šuma ili bilo čega, daleko od toga. Sve sečemo do dna i palimo i... Nije baš tako, znam. Ali generalno da, treba truda i stvarno jedan mali poziv za celu zajednicu. Pomoć će biti mala da kupimo vodič, ali postoje i drugi načini da podržimo sve ovo. Tako da, mi ćemo ostaviti sve podatke, by the way, u linku, ispod, u opisu videa, izvinjavam se. Like, share. Vidiš da si naučio, čoveče, pre nego... Koliko sam puta čuo to. Pre nego što te pustim da ideš kući, to jest, ne, pre nego što te pustim da se izmaziš sa džukilama i postavim ti ona famozna naša 3 pitanja, postoji li jedan ludi outdoor san koji ti je ostao neostvaren? Pa, mnogo njih. Mnogo njih i... Ne znam, ja bih sve, a opet moraš da sediš, radiš, zarađuješ i divim se ljudima koji zapravo mogu da samo budu napolju i da žive od ovoga. Ali da, naravno, kao i svakom alpinisti, to su 3 severne strane, 3 problema alfa. Pa jeste alfa na kraju, moraš biti alfa da bi... ali 3 problema alfa, da. To su možda neki dečaški snovi, znaš, ceo život slušaš o tim nekim problemima, koji su na kraju, kad odeš preko, vidiš da nisu toliki problemi, da je to samo nama daleko i skupo. Mnogo naših ljudi to može i sposobno je za to, ali eto kao, to je uvek negde tamo. Ima, naravno, meni je Azija velika fascinacija, znači ja sam ti Tajland, Kina, Japan, pa generalno putovanje, što više zemalja, dok ne rikne. Nemoj skoro, molim te, treba da izađe još i drugi i treći izdanje. Da, ba ima, uvek se javi neki nas, kao hoću da završim jedrenje, pa hoću ovo, pa hoću ono, ali sve to skupo, eto zašto ja nikad nisam skakao s padova. Ne zato što kao ja bojiš se, ne zato što ću sve pare da ostavim tamo. Tako da verovatno je sa tim stvarima, ali generalno jedina želja je da mogu i sa 70 da radim ovo, a da ne bude standardna priča dobio decu, žena, deca, stomačić i ćao, a jako puno je takvih primjera, zato što naš Tribe je spojio toliko ljudi, toliko nekih novih porodica se... Novih plemenskih zajednica. Da, i neki su još uvek tu, neki su naravno u nekim drugim sferama. Samo da budemo aktivni. Tako. I sada evo za kraj. Naša famozna 3 outdoor tested pitanja. Koji ti je omiljeni komad opreme? Zašto stigam s ovim? Znači, za mene je Prusik bog i batina. Prvenstveno zato što može se koristiti za toliko stvari, ne samo za penjanje, nego i za život, a drugo, ja sam veliki pobožnik tih self-rescue i rescue tehnike, jako se ložim na to, znaš, šta možeš sve sa Prusikom. Tako da je ovo nešto što uvek nosim sa sobom, negde pozadi, i volim da se igram i vezujem i generalno smatram ga najkorisnijim penjačkim alatom, Prusik, da.
Dobro. Definitivno trud. A koji Ovo je komad lep. dobro... pa daj, taj lep ljubičasti, slaži ti se sa majicom. Zato sam vi pa. Ne, nego Mica je rekla da obučeš tu majicu. To dobro. Ljubičasti prstik, ljubičasta majica. Eto. A koji komad opreme ne voliš, a moraš da ga nosiš? Penjačice. Ali dobro, to je opet sad taj fetišizam, sportsko-penjački fetišizam nosi 3 broja manje, ono. Jer, sad ćeš da kažeš, zašto penjačice tako su dobre? Da, kad si normalan, ali mi imamo taj, Agresiv. znaš, moraš da nabijaš prste, pa kad skineš, znaš, kažu ono čuveno, najbolji osjećaj u penjanju je kad siđeš sa stene i skineš penjačice, zato što si skinuo penjačice. Da, mislim da definitivno, sad što sam matori i što ne penjem više teško kao nekada, to uzimam sve veće penjačice, da sad mogu da budem, cijel dan u penjačicama, da. Ali ranije je to bilo kriminalno, 3 do 4 broja manje, pa ti zamisli sad, moraš da uzmeš kesu iz Maxija da nabiješ na nogu da bi mogu da uđeš u penjačicu, tako da... Dobro, ne mogu kažem da mrzim, ne volim penjačice, ali kao odmah mi je neki oko mi zaigra, da. Dobro, ovo vjerojatno mogu najviše balerine da razumeju. A koji je komad opreme si onako ludo želeo, dugo skupljao parice, kupio ga, stavio u orman i nikad ga u životu nisi koristio? Jako puno. Ja imam taj fetiš na opremu, moja kuća je sve složeno, kao kod vas ovde po zidu. I kad god nešto novo izađe, ja moram da kupim. Da li mi to treba? Naravno da ne. Da li imam para? Naravno da ne. Ali ja moram to da nabavim. I ljudi mi često poklanjaju koje moraš da testiraš ovo, kao ja sam sad neki tester. Tako da, moj orman je pun opreme koje se nikad ne koristi i samo je uzeta čisto, eto, kao zato što moram da imam, jer ja volim na kursu, znači ja ne kažem ovo je karabiner, nego poređam 50 karabinera i onda svaki 3 sata kasnije ja pričam o karabinerima, ljudi se hvataju za glavu. Tako da gomila opreme kupljena, zadovoljstvo traje jedan dan jer si dobio i onda bukvalno stoji zauvek u polici. Tako da nemam odgovor. Sreća pa imaš kuću. Sreća pa imam kuću, da, to slikaću ti. Ja znam, bila sam par puta i videla. Sad je gore. Jeste? Oj. Sad se... Može li gore? Spojio se, pošto je to prostorija, tavan i podrum, sad je sve na jednom mjestu. Nemanja, vidiš da nije bilo teško? Jeste. Jeste? Teško je, uvek je teško pričati. Hvala ti puno na ovome i hvala ti puno što si odvojio tvoje vreme, da se družiš sa nama. Šta da kažem? To je to. Hvala vam.